Kad lisica ne može dohvatiti grožđe, ona kaže da je nezrelo. Nikad ne broji kokoške pre nego ih uloviš. Ne plači nad prolivenim mlekom. Lud je onaj koji se želi odreći onoga što ima, nadajući se da će dobiti ono što nema. Ne treba verovati ljudima s kojima smo se tek sprijateljili, a koji pokazuju da smo im draži od njihovih starih prijatelja. Tako će se ponašati i s nama, kad steknu nove prijatelje. U neprestanoj smeni stvari i najjači bi mogli zatrebati pomoć najslabijih. Mudri ljudi, ako se uspiju izvući iz neke ružne situacije, dobro će paziti da u nju ponovo ne upadnu. Kad se nešto već dogodilo, nepotrebno je kajati se. Nikad ne veruj savetu čoveka u nevolji. Zli ljudi ne menjaju narav ni kad se s njima lepo postupa. Treba pomoći prijateljima kada im je to potrebno, a ne dokazivati se kad su oni već propali.